Popovski, vi bede ljudske, neljudi, lešinari bez dostojanstva, stida i srama, 8.5.2023. Protesti su postali lov na Aleksandra Vučića. Nema čoveka u Srbiji koji ne prezire to što radite. Zato sam vas nazvala lešinarima i hijenama, jer to zaslužujete. Janko Langura, slušajte ljudi kako se obraća poslanik, svinjo debela, stvarno, nemoj da te pomešaju sa veprom, pa da ne završiš možda i ti na ražnju. Je li ovo dostojno? Je li ovo jezik političara? Je li ovo jezik predstavnika naroda? Ajmo dalje. Nevena Đurić, vedeta, nešto je ne čujemo ovih dana. Veće kurve od tebe, dezerteru, Srbija nije videla. Najveća ništarija i lažovčina. Stvarno? Stvarno? Je li to dostojno narodne poslanice? Ja stojim iza svake izgovorene reči. 11.5. Ivana Nikolić, narodnom poslaniku iz opozicije. Pijana pedofilčina koja inače vređa žene. Ušli ste u anale beščašća. To niko nije nigde uradio. Na tome zasnivate politiku. Tako hoćete da dođete na vlast. I još nešto ću da vam kažem. Čvrsto stojim iza toga da jeste lešinari i hijene, jer to nikada niko nigde nije uradio. 22.5. Staša Stojanović. Nastavi da duvaš gujo štrokava. Ono što je jako sramota jeste to što se vi nikada verovatno ni ne pogledate u ogledalo, jer vi ste, što se mene tiče, otelotvorenje zla. Milica Nikolić, 18.4. Kuso i repato, a sve sa dna kace, gde god može da lešinari, lažete narod, niko ne prodaje. Reč niste rekli o tome kako vas Haki Abazi finansira da gazite po mrtvoj deci, kako vas Haki Abazi finansira da rušite Srbiju. Seto je ostalo verno gazdi, kaže Milica Nikolić 21.4. Pa kaže SNS Voždovac, važno je da narod zna da je njihova politika ubijanje. Evo vidi ovo, Zoran Tomić, lešinari i hijene. To što sam napisao na Twitteru, iza svega stojim, jer bazdite od nasilja i zla koje širite u ovoj zemlji. Kaže narodni poslanik Srpske napredne stranke, pacovi, hajde bolje se vratite u kanalizaciju, sigurniji si tamo da smrdiš, ne zagađuješ okolinu. Langura, istaknuti član, lopovčino, recimo da oko Vidovdana obrati pažnju, da ga neki lovac ne pomeša sa divljom svinjom. A i domaćini spremaju ražnjeve, a dotični jako podsjeća na vepra, nema na čemu, mislim na vas, pa da se ako hrabrosti budete imali, vidimo na izborima. Kako na izborima kad treba valjda neki lovac da me ubije? Urlao si 20 minuta istim tonom, bez bilo kakve intonacije, bez bilo kakve interpunkcije kroz govor, ničega. Pa šta je bilo? A šta je bilo? A što si nervozan? A što vičeš? A što vičeš? Pa šta je bilo sad? A šta je sad Lazić? Sram vas bilo!